I poslije je vašla nova epizoda. Danas snimamo Bull Battle, prvu epizodu. Pa idemo. Bull Battle. Tako se. Današnja tema nam je sat clock. Kako clock izgleda? Trebam... Kaj? Ajde od drveta. Nekoga. 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 7, još tu 7 bude. Stari još jedno 7. Ovako nekako da. Sad luna treba. Pa imamo ovo tako. On je sat napraviti, znate. To. Čekajte malo. Preveliko. Ne, dobro, stoji, čekajte. Dvije minute. Jaj, 2 minute, brzo. Stavit ćemo ovo tako tu sredinu. I evo ga naš sat. Puno. Ne, super pup. Ovo je Big Bang. Ok. Pup. Onda ćemo dati baš super pup. Kao ovo. Pup samo dao, ja sam ok. Super pup. Ne sam ni trudio ni ništa. Pa... Okej. Gude stvari, dobro. Zlatni sat. Okej, ovo je dobro, je good. Ja sam loše. Ovo nema brojke, tak da. Pup. Nije mi baš ništa. Wow. Okej, sviđa mi se baš kaj ovo. Okej, dobro. Kaj tu piše? Okej. Ovo mi se sviđa, je epic. Prezakon. Pobednik. On je pobednik. On. Daj me zezaj me. On je pobednik je. Lol. Možda imam mystery box. Ja. To meni se zabavio. Ja sam dobio dva boksa, 2 za VIP i 1 za MVP koji može otvoriti. Ja, onda nisam mogla otvoriti. Ja. Tri, 2, 1, 0. Fisherman, Trebamo napraviti ovoga, kako se zove, ribića. To mi treba to za kapu, kad mi još treba to za majicu. Još to, treba mi drvo, treba mi string.
A ne. Kako se to veli? Paučina mi treba. Tu treba biti paučina. Nema. Paučina. Tu treba biti vat. Nema. Kak da sad napravim vat? Ja nisam raditi. Ja, već je proteklo toliko. Tako da... Ja, trebam vuna, žuta. To za hlače. Ja ovo gore za hlače za zlatni remen. Tako da, imam sad puno majicu. No. Dobro. Valjda bude. Ne, još 2 minute. Ja. Ne. Daj, neću stići ovo. Neću niti štab za pecanje stići. Ovdje su samo bijelo vune, za kaj mislim napraviti. Inače, ajde s kratkim rukavima sad trebam klej. To. Tako se. Isuse, ne. Ovo neću stići glavu napraviti. Ja, kada. Lepo. I ja, ljudi, nisam završio, vjećete moj. Kao ovo ima neko buško. Super cool. Pa, pup, ne sviđa mi se baš. Ruka, stvarno, pup. Super, pup. Ok, ovaj se vozi. Dakle, je to cool. Nema se pup. Vidite tamo, bez glave. Finish. Kužim. Ide ok, ne sviđa mi se baš slik. Cool. Je good. Ovo je pobjednik korda. Good. Ok. Znači ti lik koji se pezaš, dajte štab, dajte sve. Ne, stavi sam. Ovo je vinalo. Oh my god, ne želim vjerovat. Ali nažalost, to je bilo to od ove epizode. Nadam se vam sjela. Ako je, ostavite like, share stup, a mi se vidimo u sljedećoj. Poz!